Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovu linearnu jednačinu sa apsolutnim vrednostima i potrebno je da nađemo koliko će ovaj način imati rešenja. Ja ću na brzaka to prepišem. Dakle, apsolutna vrednost od 2x plus 1 plus apsolutna vrednost od x minus 4 minus 6 da je jednako nuli. E sad, potrebno je da vidimo kako tretiramo ove apsolutne vrednosti. Šta je nama po definiciji kada mi imamo apsolutnu vrednost od 2x plus 1? Pa apsolutna vrednost od 2x plus 1 će zapravo biti jednako 2x plus 1, bukvalno se oslobodimo ove zagrade, pod uslovom da to što se nalazilo unutar zagrade mora da bude veće ili jednako nule. Ili ćemo kad se oslobodimo ove apsolutne zagrade ispred da stavimo minus, pa će to biti minus u zagradi 2x plus 1 pod uslovom da je to što je u toj zagradi 2x plus 1 manje od 0. Znači to će dalje biti jednako 2x plus 1 u slučaju da je 2x, ovo plus 1 prebacimo sa desne strane, to će biti minus 1. Ovde ovaj minus ubacujemo u ovu zagradu, dobit će se da je to minus 2x minus 1, pod uslovom takođe da je 2x manje od minus 1 i na kraju ovde u ovom uslovu podelimo sa 2 i dobijemo situaciju da će biti 2x plus 1 ako je x veće od minus 1 polovine i imat ćemo da je minus 2x minus 1 u slučaju da je x manje od minus 1 polovine. A šta se dešava sa ovom apsolutnom vrednošću x minus 4? Po definiciji će to biti x minus 4, ako x minus 4 veće ili jednako nuli, i bit će minus u zagradi x minus 4, pod uslovom da je to x minus 4 manje od nuli. Znači to je sada dalje jednako x minus 4, ovo minus četvorku prebacujemo sa desne strane, znači to je u slučaju da je x veće od 4, ili će biti minus x plus 4, u slučaju da je x manje od 4. I onda šta sad radimo? Prvi slučaj će biti takav da ćemo da ukinemo ove zagrade i da ćemo da posmatramo ove pozitivne delove. Znači ovu apsolutnu zagradu ću da menjam sa 2x plus 1 i drugu ću da menjam sa x minus 4. Znači samo jednostavno oslobodimo zagrade. Ovde će biti 2x plus 1 plus x minus 4 minus 6 da je jednako nuli. Ali koji će uslovi biti? Znači uslovi su pod 1 ovaj prvi, odnosno ovde dole smo ga dobili, znači x mora bude veći od minus jedne polovine, prvi uslov, a drugi je da je x veći ili jednako od 4. I sad ovo rešavamo, znači imamo 2x plus x, to je 3x, imamo plus 1 za početak ga prepišemo, minus 4 minus 6, to je minus 10, i ovaj 1, to je da kažemo plus 9, da je jednako nuli. Ajmo ova dva uslova da regulišemo, znači pod 1 se traži da bude veći ili jednako od 4, ovde kažemo da nam je četvorka i treba bude veći ili jednako od minus jedne polovine, to je ovde. Znači ta rešenja sva koja ćemo prihvatati morat će da zadovolji uslov da je x veći ili jednako od 4. Znači ovde 3x će nam dalje biti jednako, ovu devetku prebacimo sa druge strane, bit će minus 9, podelimo celu jednačinu sa 3, x će biti jednako minus 9 podeljeno sa 3, x će biti jednako minus 3. Ovo rešenje ne prihvatamo jer ne zadovoljava naš uslov da x bude veće ili jednako od 4. Sada sledeću stvar koju radimo jeste da uzmemo i da oba ova menjamo sa znakom minus. Znači bit će minus 2x minus 1. Bit će onda ovde minus x plus 4, znači menjamo s ovim donjim delovima, s ovim donjim i s ovim donjim, ove apsolutne zagrade, minus 6 da je jednako nuli, uz naravno uslov, prvi uslov ovo gore da x manje od minus jedne polovine, a drugi je da je x manje od 4. I sad onda ovo rešavamo, minus 2x minus x, to je minus 3x, onda ovde imamo 4 minus 6, to je minus 2, i ova minus jedinica, to je minus 3, to treba bude jednako nuli. Prebacimo ovu trojku sa desne strane, imat ćemo da je minus 3x jednako 3. Podelimo jednačinu sa minus 3x, će biti jednako 3 podeljeno sa minus 3, odnosno x će biti jednako minus 1. Ajde vidimo šta nam kazuje naš uslov. Naš uslov kazuje, znači, pod 1 da x mora da bude manje
od 4, crtamo ovaj otvoren kružić zato što je manje i mora bude manje od, ovde stavimo četvorku, manje od minus jedne polovine i prihvatamo ovo rešenje ovde. Znači, prihvatamo sve ono što je manje od minus jedne polovine. Da li je minus jedan manje od minus jedne polovine? Pa jeste, zato što se minus jedan nalazi negde ovde. Dakle, ovo rešenje prihvatamo. Imamo za početak jedno rešenje naše jednačine. I na kraju nam je ostao slučaj kada ćemo uzimati da nam jedno ovo rešenje bude pozitivno, a drugo da nam bude negativno. Dakle, vidite vi kad pogledamo ovako prvenu pravu, u početku nam je bio prvi ovaj slučaj da x bude veće od 4, veće ili jednako od 4, to je ovaj gornji uslov, a donji nam je bio da sada x bude manje ili jednako od minus jedne polovine. To smo ispitali, ajmo sada da ispitamo ovaj slučaj, to će nam biti treći slučaj, ovo što nam je ovde ostalo, između minus jedne polovine i 4. Znači, gledamo slučaj, ovde ćemo ovu apsolutnu zagradu menjati s ovim 2x plus 1, jer tražit ćemo nešto što je veće od minus jedne polovine, znači to će biti 2x plus 1 plus, a ovu zagradu ćemo menjati tako da ona bude manja od 4, znači menjat ćemo s ovim preznakom minus, ja ću ovo dobrišem, znači napišću minus x plus 4, minus 6 da je jednako 0. 2x minus x, to će biti x, 4, 1, to će biti 5 i minus 6, to je minus 1, da je jednako 0, prebacimo ovo minus jedinicu, x će biti jednako 1. Naravno, ovde gledamo te uslove, znači da nam se nalazi po ovim uslovima, to je ono jedino što je ostalo, znači uslov nam je bio ovaj prvi da je x veći ili jednako od minus jedne polovine, a drugi je da je x manje od 4. I to je bukvalno ovaj, da kažem, skup tih vrednosti. Postavlja se pitanje da li je x jednako 1 takvo da se nalazi između minus jedne polovine i četvorke, pa odgovor je da, tako da prihvatamo i to rešenje, znači prihvatamo ovo jedno rešenje i ovo drugo, ovo prvo što smo radili odbacujemo, dakle ukupno ima dva rešenja, naš zadatak izokružimo kao tačan odgovor, odgovor pod B. To je to što se tiče ovog zadatka, pozdrav!